U poetskom jeziku Ljiljane Bursać sadržana su sećanja na različite kulture i podneblja koje je otkrila i obišla. Kasnije ih povezuje i gradi od njih vizualne celine. Imala sam izložbu u Janko Dada muzeju koja je trajala 2,5 meseca. To je bio povod da boravim u Izraelu. Od Haife preko pustinje Negev krenula dole čitavim tim predelom, tim pejzažem do Svete Katarine i tu sam se uverila da u stvari tvorac nije završio svoj posao, a on boravi tamo i dalje. To je čarobno mesto, puno energije. Interaktivna postavka obuhvata predmete iz prirode, reprodukovane stare spise, nove članke i crteže. Delovi autentičnog pejzaža tu su da pojačaju utiske i priče. Publika može da ih pročita i složi svoj mozaik od ponuđenih delova. Manastir Svete Katarine, ona baštini najveći broj knjiga, oko 3.500 knjiga, nikad nije rušena, nikad nije uništavana, znači u kontinuitetu se knjige čuvaju i pošto je pod pokroviteljstvom UNESCO, sad se radi i restauracija, ali i digitalizacija tih knjiga. Ja ću pozvati publiku za ono koje je stvarno zainteresovan, neka večeras fotografičan dođe sutra, pa sve do drugog, neka sam sebi pomoću tih fotografija složi neku slagalicu, pa ćemo je izvesti zajedno ovde. Ljiljana Bursać studirala je na Likovnoj akademiji u Beču, a usavršavala se u Americi, Nemačkoj, Francuskoj, Siriji i Izraelu. Osnivač i predsednik Art Foruma, čije autorske projekte 2003. podržao i UNESCO.